Priča o velikoj heroini uskoro i na velikom platnu. To je dokumentarni film o Nataši Kovačević pod imenom Skok i polako ulazi u finiš, odnosno završetak postprodukcije. To se očekuje negde na proleće, kada su planirane i premijere, najpre u Beogradu, onda u Parizu i bit će prikazan film i na svim većim festivalima. Ovog jutra gost jutarnjeg programa Aleksandar Miletić, scenarista. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Zaista su impresivne biografije svih ljudi koji su učestvovali u stvaranju ovog filma, pa tako i tvoja. Neću trošiti vreme koje imamo za ovaj razgovor da prolazim kroz sve stavke, ali šta je značajno podvući? Da ovo nikako nije tvoj prvi dokumentarac, ulaziš sa iskustvom u ovakvoj formi. Nije ovo i ono što je, eto da košarka ostaje kao neka veza za sve ono što ja radim od prvih dana u politici do danas i nastavilo se tako. RTS je emitovao serijale Bili smo prvaci sveta i dokumentarni film Bili smo prvaci sveta reditelj Ivica Vidanovića koji je sada na reditelj ovog filma, tako da ostajemo na istim talasnim dužinama košarka zajedno sa Natašom inspiracijom. Da, slične teme, inspirativne, ali ova prilika konkretno je zahtevala verovatno naročitu pripremu. I kako izgledate pripremni proces? Šta je od materijala u startu moralo da bude prikupljeno i zasigurno neki okviran plan, već okvirni plan je postojao, šta sve treba snimiti u određenom periodu? Pa u timu, u producentskom timu su postojali ljudi koji su znali da moraju da obave razgovore sa stručnjacima raznih profila, ne samo sportskih, nego i medicinskih. Trebalo je steći poverenje i same Nataše Kovačević da ćemo to uraditi na onaj način koji bi njoj odgovaralo i prijao. Znači, mi smo hteli da napravimo film ne samo o njenom velikom povratku na teren, što je svima vidljivo, nego smo hteli da zavirimo u ono što se dešavalo tih dana u njoj i oko nje. Ona je sama rekla da je to ne samo priča o košarci, o velikom povratku, nego i priča o dobrim ljudima, ljudima koji su bili tu kada je bilo najteže. To je redak podvig. Dovoljno je reći samo da niko na svetu nije posle takve nesreće u takvom stanju igrao takmičarsku košarku. I to je osvojio kup. I osvojio kup. Samim tim, kao neko ko se zaista bavi rekordima, jer sam sportski novinar, to je samo po sebi dovoljno intrigantno. Međutim, nije lako ni upoznati Natašu. Nataša je onako slojevita ličnost, sa puno interesovanja, završila je dva fakulteta. Mislim, jedna stvarno u svakom pogledu van serijska ličnost. Koliko dugo je poznaš? Jeste li se znali pre nesreće? Nismo se znali. Normalno sam znao za nju. Znao sam kao neko ko prati košarku. Znao sam puno više o njenoj majci koja je bila vrhunska košarkašica i koja je bila šampiona Evrope sa Crvenom zvezdom, reprezentativka. Znao sam za njenog oca, ne toliko koliko o njenoj majci, ali tri godine intenzivnog prijateljstva su doprinule da ja sada zaista mogu da kažem da dovoljno dobro poznajem Natašu. Ono što si malo čas spomenuo i što smo svi mogli da ispratimo, ti značajni koraci, vraćanje u formu posle tako ozbiljne nesreće, privikavanje na protezu, pa zatim vraćanje na teren, malo ko je to očekivao, gotovo niko. Pa osvajanje kupa, svi smo nekako svedočili tome, ali se suština te borbe odigravala iza svega toga. Tako je. Jel se vidi to u filmu? To se vidi. Jel je otvoreno govorilo o tome kroz što je zapravo ona prolazila i njeni najbliži? Jeste, jeste, zaista jeste. A ono što je meni, recimo, kad govorimo sad o tome, što mi je neverovatno, to je da je nama sve to nekako postalo normalno. A u stvari... A van serijsko je? Van serijsko, zaista. Toliko to postane sve normalno pored nje, ona je toliko puno optimizma za sve što se radi. Bilo ko da klone u njenom društvu, bilo je tako nekih razgovora i scena, kao ajde kao to, šta pričaš o tome, kakav je to problem. Ona je pokretač zapravo. Ona je pokretač, ona je pokretač, ona ume, ona zna šta hoće uvek u svakom trenutku i što bi rekao jedan moj prijatelj, hvata ideje u letu. I ona ume da sve ono što vi predložite da nadgradi, da usavrši, da poboljša. Ima onih koji bi rekli da najsnažnije ljude sa najboljim karakterom i sposobnostima u životu i dočekaju najveći izazovi kako bi svoj potencijal do kraja
razvili. Nešto slično je rekao na preskonferenciji Dejan Tomašić. Ja sam stvarno dok je on to pričao nekako čuo ovo o čemu sada pričamo. Da je to ne može, nije to za svakoga. I ono što su recimo neki pojedini lekari rekli, mi ovdje nemamo šta da tražimo. Ona je demantovala i udžbenike mnogi. Tako da ta njena priča je stvarno neverovatna s te strane. S druge strane, neverovatni su ljudi koji su u celoj priči. Taj spoj, neki novi prijatelji, neke nove okolnosti koje su se normalno u takvim okolnostima i pojavile. Pa postala inspiracija mnogima, tako da mnogi nisu imali razloga ni to da kriju. Pa su se nekako pridružili radu tom talasu koje je ona započela. Tako. Na kojim ste sve lokacijama vi snimali film, odnosno ko su učestnici? Šest zemalja, 12 gradova. I to sve s razlogom. Tu su i San Marino, Italija, Francuska, Nemačka, Mađarska. Francuska nekako posebno, zato Francuska što ona osjeća da im duguje zapalnost. Tako je. Tu su bile neke od nezaboravnih, stvarno, onako meni dragih scena. To je u Ministarstvu obrane Francuske gdje je napravljena ta specijalna proteza koju de facto proizvodi firma koja proizvodi i Oskaru Pistoriusu, koja nije iz Francuske. Proteze, a Disneyland je bio fenomenalan, njena, ona obožava, mislim, ko ne bi obožavao Disneyland, ali to je bila jedna od njenih velikih želja koju su i ljudi iz Francuske ispunili kada neposredno posle oporavka. Bilo je puno lepih kadrova i na Brdu Titana, u San Marinu, u Minhenu, tako da... Je bilo dirljivo? Jeste, ja nisam svuda išao zbog svojih obaveza, ali ljudi koji su to radili, vidim po materijalima. Videli smo deo i insert i trailer, onako iza golica i isprovocira emocije. Kako drugačije kada je ovakva priča? Pa, i šta tako nosi? Šta nosi sada finiš? Da, finiš nosi najveće izazove. U finišu se pokazuje snaga i treba koncentracije kad izgubite puno daha da prođete onako puno snazi kroz cilj. Nedostaje kao i obično novac za velike ambicije. Zato smo pokrenuli kampanju za grupno finansiranje preko jedne platforme Indiegogo, preko koje ljudi mogu da za određene donacije da dobiju simbolične poklone koje su vezane ne samo za film, nego i za sport, jer imamo u toj ponudi i neke dresove nekih velikih sportista. To je uobičajena stvar na zapadu. Kod nas polako ljudi razmišljaju sve više u tom smeru. I što je... Meni ljudi posljednjih dana kažu da, kako je to krenulo, kažu da, ali to je... Šta treba da uradimo? Mislim, vrlo je prosto. Ode se na tu, ukuca se Skok, dokumentarni film o Nataši Kovačević, ode se na odmah direktno link za Indiegogo platformu i da ima, pored trailera, Roza Dugme Beckett podrži. I tu se pojave... I procedura je već. Procedura, da, jednostavno. Da. Hvala ti što si bio gost jutarnjeg programa. Ja se nadam da će u tom finišu koji, kako kažeš, nosi uvek najveći izazove i sve proći kako treba, da uskoro, eto, na proleće vidimo i film. I prijeće nam svima, sigurno. Hoće. Da nas nauči da ove manje probleme sa kojima se svakodnevno suočavamo u životu, da im pristupamo na drugačiji način. To je sigurno jedna od misija ovog filma. Hvala vam što ste me pozvali.